audio jungle. Zdravo, evo me naušio, dakle, puca prelep pogled na ovaj naš još lepši Beograd. A Beograđana ima taman toliko da napune dupke 32 stadiona Crvene zvezde, ako bi poželjeli da gledaju svi zajedno jednu fudbalsku utakmicu. Priča o tome kako izgleda odabrani tim FK Srbija i još nekoliko interesantnih tema vidjet ćete ako ostanemo zajedno sljedećih 20 minuta. Pa da krenemo svi zajedno u premotavanje broj 7. Izgleda da je ovo globalno zagrevanje rešilo da zaobiđe Srbiju. I to nas neće. Svi po svetu lepo uredno kukaju kako im je nešto vrućina. Poplave, pa ne znamo, tapa se led. A mi cvokoćemo svi zajedno ko hor skeleta u hladnjači, bar ja. Imate li vi uopšte ideju kako da preživite ovu zimu? Imate li para za ogrev, za struju? Da li vi ovako cvokoćete? Ovako, šta je ovo? Hladno, to je brate. Hladnoć. E, to, brate. A ne pušimo, da. A duvamo ovu paru. Jer meni više hladno vi... nego tebi, vidi. Ko više duvi? Kako rešavate problem grejanja? Grejanja? Da, koliko će, da li imate para za grejanje? Kako se grejete uopšte? Ja na devojčicu. Ma do... Šalim se, ne, pa imam u stanu grejanje. Dobro. Pa dok se skupi para za to, oni poskupljuju, ali... Pa kako? To vas pitam. Pa mislite financijski kako ponosimo? Kako drugačije? Pa mora da se skupi za to, nekako mora. Vi ste srećni, ne morate da cepate drva da... To pa da, pa to ih je, pa ko to radi sad u Beogradu? Pa oni okolo, Pinosela, no, Zuce, Podavalska naselja. A to je najbolje bilo grejanje, ja kad sam imao, to bilo najbolje grejanje. Uz kamin, uz to, jer ovi moderni neću kažu pešće, nego uz kamin. Je tako? Da. I ono pucketa, a? I ono pucketa, mjelina. Mjelina. I šta ste rekli ono na početku, de ne, moji? Ne, ko je? Pa uz kamin. Kako se greje? Ma to što, uz kamin, mesto peće, da ne budemo seljaci, nego mislim grejemo uz kamin. Ne, jer to je sad moderno. Znači. Dobro. Ja se malo našalio, ali pa da li shvatate ovo... da su ovi ova cijene pazi, grejenja? Ne, da nema šale, mi bi svi otišli u lazu, znaš. Aha. Jeste, ali ipak mislim, ja smatram, a vi, me demantujete, vi mene demantujete, pa ne, da narod jedva sastavlja kraj sa krajem, to je tačno, to je tačno. A nameti to je tačno. Su ogromni. Jeste, pa ni za vreme Turaka ovakve namete nisu bili. Oni šalju ove kopce, idu, maltretiraju po prevozu, uzimaju ovde na svakom koraku jude, ljure. Oni nemaju leba da kupe karticu, oni ih napadaju, čak i ovu policiju, ova, kako zove oni plavi? Komunalci. Da, komunalci, eto. Otimaju. Pa mi se gremo, idemo po kantama, po ceo dan i bre, skupljamo one. Sekundarne. Da. Sirovine, jel' to? Sirovine, da. No ništa, vi se smijete, ali vidim da vam nije to bez pretjerano. Pa, smije smo, a kako se mi smijemo to? To je tužno smijanje. Tužno, da? I tako, dok se vlast igra igrice, poskupim ti struju, gas i gorivo za 15%, a pojeftinim keks za 2 dinara, narod se sve više mrzne. Omiljena destinacija je narodna kuhinja, gde možeš, čekajući da izavale ponovo sukne vulkan i ogreje Srbiju, da pojedeš toplu čorbu i da otkočiš promrzle prste. A naša pomoć stiže u vidu nekoliko fotografija lepe vatrice, da se bar ovako malo ogrejete. Kada je premotavanje u pitanju, navikli ste da pričamo o nekim problemima, o nekim temama na jedan, da tako kažem, duhovit način. Međutim, premotali smo vreme u jedno nehumano doba. Doba kada je vladala jedna nehumana vlast. Ovo što ćete vidjeti dogodilo se jednoj bakanadi. Nalazi se u Boljevcima, ispred kuće bakanade. A ovako sam se upravo ovaj zid, da pomogne malo ovoj gvozdenoj gredi koja... upravo služi da se ova kuća ne bi srušila. Dobar dan. Dobar dan, dobro mi došli. Bolje vas naši, ako to tako mogu da kažem u situaciji. Bolje nije bolje. Pa šta se sad sve ovde događalo? Pa evo, vidite šta je se događalo. Ja sam kupila tu kuću staru, ali nije bilo u ovakvoj situaciji. Toliko vremena, ovo je podvodno, trošno i na
kraju su kopali tu kanal za vodu i to je se počelo povlači. Ja sam otišla prvu opštinu kod predsednika ovoga Voje, on je rekao da štedim. Da štedite šta? Da štedim pare i da pravim kuću. Od penzije? Od penzije. Koliko vam je penzije? 1000 je tada bila, sad je oko 17. O, sad ste baš onako... Sad baš imam dobro. Znači, baka Nada se obratila za pomoć predsedniku opštine, je tako? Da, Voj iz Demokratske stranke. I Voj iz Demokratske stranke uradio šta? On je rekao meni da ja uštedim i da sredim kuću. Da, ja vi uštedite. Rekla, ja ne mogu da uštedim od 15.000, oko 2.000 dajem samo za lekove. I ne mogu da uštedim. I kaže, pa imaš decu, pa sin mi ne radi. Što mi ne pomogneš da ga zaposliš kad si predsednik, ja bi tebi pomogla. Da, i on je kazao na kraju, poslaće neku komisiju, došli su dva mladića, gledali su samo napolje, nisu unutra ulazili. I onda su pozvao me on tamo i ja odem i on kaže da ono podupreš ne može da padne da nekog prolaznika ubije. Ja kažem kako je kopan kanal, ono je skrenula naglo. Kaže, znači vi biste bili krivi da se nešto desi? Da. Da vam se sruši kuć? Da, još da budem kažnjena. Pa ne znam šta da kažem. Ovaj... I onda sam ja kazala njemu dajte da vidimo ko je kopao, kaže tuži. Pa ja ne znam ko je kopao. Kažete mi vi koja je firma kopala i pomozite mi da i tuži. Ja mislim da to je zaista jedan topao i human odnos prema vama. Šta vi kažete? Ne znam. Ne mogu ništa da kažem. Prvo nisam navikla da mi niko ništa da, samo mi otima. Kako ko stigne, samo otima. Evo i struju sam, nemam struje, sina sam školovala, sve kategorije završio, oženio, doveo neko. Čekajte, čekajte, čekajte. Hoćete da kažete da ni struju nemate? Nemam ni struju. Baka Nado, kako vi živite ovde? Evo, nosim, vidjet ćete sad u kolicu, u balone vode sa česme javne, grejem vodu na šporet, imam sveće, neke baterije i tako živim. Sin je otišao s ovom malom devojkom. 2 godine su bili sa mnom, sve je super bilo. Dođe njena kuma, šta ćeš da živiš s tom matorom Džukelom? Bogdan je dobar, glup, vidi u stan, odošu, jako u stan, plaćaju skoro 200 evra. I na kraju sam... Kad su deca otišla, ja sam pojurila, pisala molbu, jednu, drugu, gradonačniku, sve, imam to odgovor. I šta kaže Dragan Đilas? Ništa, on prvi put nisam ga ni videla. Primili su molbu i pošalju u opštinu i dobijem odgovor da nema opština para, da se snalazim kako znam. I ja jedno jutro poranim i čekam Đilasa da dođe. I? I on je naišao i ja za njim. Kaže, nemam ovako, nemam ja vremena. Zburno. Ima tu, ima, kaže, ko, nime baš gurno, nego ovako, ima tu ko je prepostavljen, primite je tamo, ja imam veće obaveze. Šta je Đilas na kraju uradio? I ništa, nije mi je ništa, sam mu rekao da idem tamo i ja sam otišao. Rekao, vidjet ćemo se mi na pijaci jednoga dana. Jer tamo ideš. A on kaže, ne idem ja na pijac, ideš, ideš. I stvarno smo se sreli na Palilsku pijacu. I on je samo projurio sa onim njegovim snimateljima, nije me ni saslušao. Ja stvarno sam vikala, sam u takvim problemima. Prođe jači kamion, sad ima neki sine kamioni veliki. Ja samo gledam kad će da padnemo, da me ubije. Kaže, pomoći nema kako god znaš. I sad ja, eto, na kraju sam se obratila i vama, pa sad ako šta može, može. Eh. Ako ne može, neka padne, nek me ubije. Neće ovde ništa da padne, niti daleko bilo da vas ubije. A evo ja zaista sad niti dramim, niti pravim neku patetičnu situaciju. Ne znam kako neko, ko se zove gradonačelnik, može da ostane i slep. Ne znam ga izabrao, ja ne znam. I gde njemu palo da bude taj čovek koji treba da bude najbolji, on je najgori. Najgori, za mene najgori. I cigane su nam doveli i sve im za dan. Nek meni daje jednu onakvu kućicu kod ciganima. I odmah vodu i sve. Ja ću da ga ljubim. A ne ovako da me samo šikaniraju. I dete otišao, neće da spavu u kuću, otvela ga žena. Ja vas molim, ako mi pomognete, daću sve. Ko mi pomogne ovako sve i baštu i sve. Nek mi se nađe na sobu u dom. Ja sam sve više bolesna i sve više nemoćna. I nemam kud. Ja sam rekla i na kraju ću da upalim i kuću i sebe. Spavam uladno. Ja grejem vodu na špore da se operem. Vučem vodu kolica. Reći će sada gradska vlast, ako vam rođena deca nisu pomagala, šta mi imamo s tim? Neću. Ali ja ipak kažem, ovo jeste problem svih nas. Ne samo Baka Nade i
možda njene dece i rođaka, ako ih uopšte ima. Imam. Rekoh, koji da nema. Dragan Đilas je podigao sebi spomenik, koji se zove Most preko Ade, ili već kako god da se zove. A ovaj ovde spomenik će više da ga boli. Približavaju se izbori. Neki se raduju i nadaju, neki su se upropastili od straha. A one treće je baš briga. A mene baš zanima za koga ćete vi da glasate. Zato sam rešio da napravim ovde jedan mali eksperiment. Evo ovde baš u Knez Mihajlovoj u centru Beograda. Da vidimo kako ćete glasati kad dođu izbori. I to ovako. Kažu da su ankete nameštene. A ja kažem da će ova anketa biti potpuno nenameštena. Evo od ovog trenutka. Pitaću prolaznike, slučajne prolaznike, šta o tome misle. Pa da krenemo. 3, 2, 1, sad. Oprostite, kada dođu izbori, za koga ćete glasati? Blanđanin. Aha, a vi? Ja kako? Još nisam odlučio. Još niste odlučili, dobro. Recite mi vi, za koga ćete glasati kad dođu izbori? Mislim da ću ubaciti samo prazan listić. Hvala. Mogu vas da pitam, za koga ćete vi glasati kada dođu izbori? SNS. Molim? SNS. Dobro, hvala. Gospodine, samo jedno kratko pitanje. Za koga ćete glasati kad dođu izbori? Za koga ću glasati? Kad dođu izbori. Za kralja Petra. Za kralja Petra. Yes. Hvala vam najljepše. Dobro. E, vas da pitam, dobar dan. Dobar dan. Za koga ćete glasiti kad dođu izbori? Kakvo pitanje? Kakvo pitanje? Pa, u ovoj vlasti sigurno neću ukazati poverenje, ali ja bih glasala za neku novu političku opciju na našoj sceni, recimo Srpska napredna stranka. Mogu vas da pitam, ne to isto? Ne možeš ti kolega složiti sa... Pa, mislim da je to nešto realno. Šta je realno? Pa da ne glasamo za ove sada. Za koga ćete glasati, to je pitanje. Srpska napredna stranka, najverovatnije. Hvala. Ćao. Gospodine, vas da pitam, za koga ćete glasati? Za koga ćete glasati kad dođu izbori? Kad dođu izbori. Tako je. Tu se ne može čovjek ovako odlučiti. Sad se odlučite za nas. Ma ne može odlučiti kad im ne može vjerovati bogati. Kažite za koga ćete glasati? Pa ja sam stalno za možda za Nikolića. Za Nikolića. Dobro, hvala puno. Živjeli. Prijatno. Živjeli. Da vas pitam, dobar dan. Za koga ćete glasati kad dođu izbori? Za Tomislava Nikolića i Aleksandra Vučića. Hvala. Vi, oprostite. Dobar dan. Dobar dan. Za koga ćete glasiti kad dođe izbori? Za nove ideje i bolja rešenja. A to je nudi Srpska napredna stranka. Bolje ideje i nove rešenje. Da. Hvala. Prijatno. Prijatno. Da vidimo sada. Da vidimo, da idemo, idemo, idemo. Evo, gospodin koji nas gleda, samo trenutak, gospodine, sačekajte sekund, sekund, sekund. Za koga ćete glasiti kad dođu izbori? Kratko, jasno, slobodno, recite. Pa recite mi sad. Nećete mi kaže. Dobro. Ide anketa još uvek, ništa nismo menjali, saplićemo se malo, ali to je prirodno i normalno. Gospodin slika šta stigne, ali nema veze. Evo, pitaćemo sada vas, prosite jedno pitanje kratko, za koga ćete glasiti kad dođu izbori? Do you speak English? Yes, I speak English. But this is about something voting for next elections here in Serbia. So, do you like Belgrade? That's great, yeah. Ok, idemo dalje. Ovaj čovjek nije naš, ali zato je gospođica. Recite mi, za koga ćete glasiti kad dođu izbori? Neću da vam kažem. Hvala, i to je odgovor. Idemo dalje, da vidimo sad još samo par vas. Za koga ćete vi glasiti kad dođu izbori? Ajde. To je moj odgovor. To je vaš odgovor. Dobro, i to je odgovor. Ajde još par ljudi da pitamo, gospođice. Samo jedno pitanje. Za koga ćete glasiti kad dođu izbori? Samo mi to recite. Nećete mi reći? Nećete, dobro. I to je lep odgovor. Mogu li vas da pitam? Dobar dan. Ne panjimajte. Vi panjimajte? Ne panjimajte. Spasiva. I samo vas, oprostite, još da pitam. Za koga ćete glasiti kad dođu izbori? Ni za koga. To je odgovor. Vi, oprostite? Takođe. Takođe, ni za koga, dobro. Ovo je anketa koja je u cugu i nije nameštena, zbog toga i želim da dobijem pravi odgovor. Hvala puno. Evo još jedna gospođa ovde. Samo još to da vidimo. Dobar dan. Za koga ćete glasiti kad dođu izbori? Ma nemam pojma. Pa odlučite se sad Ma, za mene. Ma pojma, nemam ni za koga. Precrtaću. Evo ja ću da vam kažem. Za onu partiju u kojoj je Đilas, jer Đilas je toliko puno uradio za Beograd. Pa dobro, šta što vi sad ih? Ih. Oprostite, samo vas nešto da pitam. Hvala vama. Za koga ćete... A vi, a joj, izvinite, ja nisam to mogu da zapamtim. Oprostite, za jedno pitanje, nemojte da ne brinete. Žurim. Pa dobro, samo za koga ćete glasiti kad dođu izbori? Hvala. Hvala i vama, prijetno. Eto, ajde više da ne vjerujemo ljudi. Ma da, ajde još vas da pitam, nećete da mi kažete ništa. Pa dobro, ako je takva situacija, ja ne znam kakav je rezultat u ovom trenutku. Ali to ćemo da prebrojimo sada na tenane, pa ćemo da izbacimo jednu tabelu.
delicious flavor. Napravio sam jednu anketu u kadru, znači nije bila namještena. Kad smo krenuli da snimamo, snimali smo do kraja. Normalno. I što je ko rekao, rekao je. Kako je, tako je. E sad ja vas da pitam, ali mi iskreno rekao. Iskreno, uvek sam iskreno. Idu izbori, ili tako? Da. Za koga ćete izbori? Izbori neće biti. Nećete? Ko je vam rekao će biti izbori? Pa ako moraju po zakonu. Nema šanse. Biće ni vanje stanje. Ova mafija sa vlasti ne sila se. To može biti da se zavaravate. Oni su puni para i kriminala, oni vlast ne daju. To vi možete da pričate iz izbore. Čekajte, običan, narod... Izbori su žvaka za seljak. Ovi ali, ne daju vlast. Ali ovaj narod... Koji narod? Ovo je naš narod. Koji su gladni? De. Koji nemaju para za grejanje? Koji nemaju para ni za što? Oni čutani, su uplašeni. Pa šta? Pa se plaše da će ih onaj opet udari po glavi. Pa čekajte... A oni će da zastraši ova vlast, da zastraši narod. Zastraši će. Ali mogu da preformulišem pitanje. Možete. Kada bi bilo izbora, de, za koga biste glasali? Za cigana samo zove ne. Zlobnici će reći da kada je fudbalska reprezentacija u pitanju, nikad goru reprezentaciju nismo imali. Da krđa ne postoji. Ali, mi ne delimo to mišljenje. Naprotiv, postoji. Zato smo zamolili da nam čuveni američki selektor Manter izdiktira tim FK Srbije, čiji je sastav odavno odredio. I on se odazvao našoj molbi. Na golu, Korać! Mladić koji ne obećava ni malo i koji čak voli kada primi gol. Odbrana, Dačić! Šutanovac i Đelić, momci koji redovno i nadahnuto propuštaju u naš šesnaesterac tuđe napadače. Hasovi, Cvetković, Mrkonjić, Palma, koji kada je livada u pitanju jedino sjajno čuvaju stoku. Bezvezni red, Dulić, Dinkić, Petrović, to su momci koji teren koriste samo za lov u mutnom. Špic, Jovanović, koji je izuzetno netalentovan igrač, ali koji toliko voli travu da trener jednostavno nema srca da ga ostavi na klupu. Rezervna klupa, Obradović, Srećković, Ljajić, Mićunović, Krkobabić, Ugljanin, Drašković i Jeremić. Rezervna klupa je baš takva kakva je. Svi su tu, i ludi i zbunjeni. Na transfer listi je mladi i očajni Borko Stefanović, koji još uvek nije shvatio za koga igra. On bi rado promenio sredinu, ali ga niko neće. Trener Tadić, pasivni trener, koji je saopštio kako FK Srbija ni u jednom meču neće nastupiti agresivno. Menadžer kluba, Đilas. Čovek iz senke, ili bolje rečeno iz tame, koji ne voli da mu se mlatara ispred lica, a pogotovo ne sa nekim smešnim i nepristojnim pitanjima. I pored očajnih rezultata, ovaj tim pretenduje da postigne evropsku slavu, pa ima i svoje navijačice u sastavu. Kolundžija, Trivan, Čomić, Đukić Dejanović, Marković i Radeta, koja je tu došla na pozajmicu. Posebno je interesantno da sve mečeve FK Srbija uvek sudi ista evropska sudijska trojka. File, Ešton i glavna sudija Merkel, koja je ljutito pokazala kompletnom timu FK Srbija žuti karton i zapretila i crvenim ako sa FK Priština pod hitno ne otpevaju Ringe Ringe Raja. Delegat je Jelko Kacin, kome mnogi zameraju na pristrasnosti u korist FK Srbije. U toku je prekid meča sa FK Priština. Navijači oba tima ne navijaju kako ko zna i ume, već koliko ih pusti. Meč obilo je prekidima, a rezultat je nažalost svima poznat. Ništa od kandidata za Evropsku ligu šampiona. A sad, adio, a sad, adio, ko zna gde, i ko zna ga. E, a sada pričamo o još jednom fenomenu.
Svi su nešto se narogušili, pa grde vlast kako nas je upropastila, pa ovo, pa ono. Dobro, ja tu sad mogu da se slažem, ne moram, ali činjenica jeste da su Srbi sve gladniji i gladniji. A s druge strane, sve deblji i deblji. I sada mene ne muči taj fenomen. Pokušavam da nađem odgovor kako je moguće da budemo i gladni i debeli. Ti si fit, a da li znaš ti odgovor na ovo pitanje? Pa znam, normalno, zato što neće nas leče doktori. Svi su hronično bolesni, nadaju se ljudi. Misliš od toga? Ja ne mislim sigurno. Da je to zato što nam ubacuju organsku hranu, svakako, da. Misliš da je to da, mislim problem? Da je to problem. Prvo, što se mene tiče, pogrešili ste. Imam 3 džempera. Znači, još ste mršaviji? Još sam mršaviji. A zdrave mi služi. 25 godina nisam imao ni nacu. Ali situacija ovde, Srbija jeste gladna. Ova vlast to neće da kaže. Ako možda me demantujete, kad su sve firme uništene, prodate mafiji, da li postoji radnička klasa? Ne postoji, postoje robovi. Kako se narod ugojio onda? Narod se nije ugojio. Narod se ugojio od nervoze, od stresa. Naduo se od muke. To nije gojaznost, to je naduvenost od muke. Kakav je to fenomen u pitanju? Da ljudi budu i gladni i debeli u istom trenutku? Verujte da se i ja to pitan stvarno. Ali ipak mislim da je problem jede se više testa, hleba, krompira, sve ono što goji. Vi ste baš u nedostatku para? Pa naravno, u nedostatku para ljudi gledaju ono što je jeftinije, pite, uštipci, već ono što su naše bake spremale. Pretpostavljam da je to pa razlog. Loše se hrane lošom hranom koja utiče na gojaznost, verovatno. Mislim da je to rešenje. Ne, pa ne znam šta je rešenje, ali da su gladni, a da sve debili. Pa to je. Pobegla vam koleginica. Pobegla mi se. Vođenje računa o ishrani, kondiciji. Lično ja sam uspeo da skinem par kilograma samo upornim trčanjem i pridržavanjem ishrane i nemam nikakvih problema s tim. Mislite da narod treba više se bavi gimnastikom? Aktivnostima, fizičkim aktivnostima. Kako je moguće da neko bude gladan i debeo? Pa ja mislim da je to pitanje nervoze, pitanje konzumiranja hrane bez kontrole, šta ko stigne to i jede. Tako da ljudi koji nemaju para i mogućnosti ne može da računa o način ishrane, a to je jako bitno. Znate, jede se mnogo tijesta, testenina, to je najjeftinije hljeba, uzmete danas za jednu marku ili za pola evra i preživljavate, jel? Postoji jedan fenomen u ovoj našoj Srbiji, dragi moji muzičari i kolege. Da. Fenomen je sljedeći. Narod ima sve manje para. Da. Sve je gladniji i gladniji. Da. A s druge strane sve deblji i deblji. Pa me sad zanima, da li ste vi u stanju da mi rešite jednu enigmu koja mene muči? Kako je moguće da narod bude u istom trenutku i gladan i debeo? Šta vi kažete? Pa to, ne znam, ja to pitanje nema nekako adekvatno ovo odgovora. To je, vi, ne znam, ja prosto ne ulazim u suštinu toga pitanja. To je nekako pitanje nekako nejasno, ne znam. Kako nejasno? Ponovite mi još jedan. Evo ponovim još jedan. Dakle, ali konkretno. Konkretno. I je tam žito seme pleme nito je tam žito majčice seme pleme nito je tam žito majčice seme pleme nito. Eto, prošetali smo se kroz 7. premotavanje. Nadam se da ste uživali. Vidimo se 7 dana u broju 8. A sada, momci, evo. Audio Jungle.